Elsősorban szeretnék gratulálni a Spartaknak a nagyon jó mérkőzésre. Teljesen megérdemelten visznek egy pontot el innentől Zentáról. Két gól mellett volt neki több helyzetük is. Szerencsére a kapusunk ma remek formában volt, és kivédett 2-3 százszázalékos szituációt. Mi ma egy kicsit gyöngében játszottunk, habár kétszer is vezettünk. 92. percben kaptuk a második gólt, ez egy kicsit fáj, de mondom, megérdemelt a Spartak. Döntetlenje a pontja, úgyhogy le a kalappal mind a két ellenfél előtt, és remélem, hogy a Spartak bejut a playoffba, és utána még játszunk még egy ilyen jó mérkőzést együtt. Dosta teška utakmica po teškom terenu. Možda smo malo slabije ušli u utakmicu, ali opet smo došli do vođstva. Kasnije smo, eto, primili smo gol, Spartak imao neke svoje šanse. Vratili smo se posle u utakmicu, poveli 2-1, imali rezultat i igru u drugom poluvremenu, i kad smo svi mislili da privodimo kraju i da ćemo da dobijemo, hladan tuš u 90 nekom minutu, primili smo taj nesrećni gol, možda na kraju i zasluženo, rezultat nerešeno, jer imali su i Spartak imao nekoliko dobrih šansi. Interesantna verovatno utakmica za publiku, ne toliko za nas, ali za publiku jeste sigurno puna intenziteta. Na kraju, eto, rekao bih, zaslužen rezultat, i čestito bi jednoj i drugoj ekipi na borbenosti po ovako teškom terenu, i okrećemo se sljedećoj utakmici sa Čukaričkim. Videlo se da je ekipa tokom utakmice malo psihološki i fizički ispražnjena posle gostovanja u Lučanima, ali bolje od nas, mogu kažem, ušla je ekipa Spartaka u ovu utakmicu. Opet, pored toga svega, imali smo 2-1 do 93. minuta i neshvatljivo da primimo dva gola iz dva prekida i da izgubimo ta dva boda. Šta je tu, idemo dalje. Već u sredu imamo utakmicu sa Čukaričkim, pa u nedelju sa Vojvodinom ovde, tako da imamo dva derbija. Na nama je da pokušamo da uzmemo 6 bodova, ako je to ikako moguće, da se dignemo pred svega, pred Čuku, i da nastavimo gde smo stali. Na početku stvarno se loše videlo. Prvih 10 minuta stvarno nisam video tamo drugi gol, posle to malo se razišla magla i bilo je okej, ali to je fudbal, igra se i po snegu i po kiši i po suncu, mi smo tu za to spremni svi, tako da kao golmana ne predstavlja mi problem veliki.